Dimitrije Matić boluje od ređeg oblika dečje cerebralne paralize, a da bi poboljšao svoju komunikaciju i pokretljivost tela, potrebna mu je rehabilitacija koja košta skoro 200.000 dinara. I ovog ponedeljka ljudi dobre volje pritekli su u pomoć i to u okviru akcije Humani ponedeljak na Štrandu. Šta reći, ja sam za to. Mislim, mi smo uvek bili da se pomogne i treba da se pomogne svima. Jesu li Novosađani Humani? Jesu, sigurno da jesu. I uvek ćete videti punu ovu korpu para, verujte. Tako da ja koja imam kartu, ja još ubacim, a i drugi koji mjesto karte ubacuju pare, verujte. Što se tiče dječaka, normalno da treba da se pomogne i da svakom se pomogne, bez obzira ne samo dječaku, nego ko je iz nemogu. Ali ja ne znam ova sad što se kupi pomoć, da li to ide za dječaka ili... Za dječaka. E pa onda, baš je to lepo. Znači da svi baš umano onako učestvuju i da hoće. I ja koliko mogu, kao od male moje penzije, ja učestvujem, ja, kad uđem po mogućnosti kako mogu da dam tako. A ovo ko je organizovao, to je jako, jako humano i pametno i to treba raditi. Naravno, mislim, dala sam sitno šta sam imala. Nisam sad dala nešto pretarano, ali ako je humanitarna organizacija, uvijek sam u mogućnosti da pomogne koliko toliko. Naravno, podržavam u svakom slučaju. Možemo, svako može doprineti na neki način što većoj pomoći svima. Šta vi mislite, da li smo generalno humani mi ovdje u Novom Sadu? Smatram da jesmo. Smatram da jesmo i mislim da dosta ljudi učestvuje, samo ne voli baš nešto javno da se eksponira o tome. Pa ovako, na jedno pitanje dva odgovora, iskreno. Mislim da je, u smislu, ako pogledamo državu, mislim da je sramota da se ovo mora desiti, a mi ljudi smo humanitarni i mi uvijek pomažemo jednim drugima. Ovakvim akcijama Novi Sad se upisao na listu humanih gradova koji je do sada pomogao brojnoj deci koja su bolesna i koja su zahvaljujući upravo humanom ponedeljku dobila ono što im je trebalo, ili bar deo toga. Akcija se nastavlja do kraja kupališne sezone, tako da Novosađani do kraja leta imaju još mnogo prilika da pokažu svoju humanost i pomognu onima kojima je pomoć zaista potrebna.